Vid kretanja koji je najzdraviji, ekološki najprihvatljiviji i svakako najjeftiniji. A sa druge strane, ono što nije dobro jeste bezbednost pešaka u saobraćaju. Ako želimo da podignemo nivo bezbednosti pešaka, potrebno je da infrastrukturu prilagođavamo upravo pešacima, da trotoare oslobodimo od automobila i da na neki način razmišljamo da su gradovi namenjeni ljudima, a ne automobilima. Sa druge strane, tu je edukacija i upravo zato smo mi danas ovde da i sa vozačima i sa pešacima razgovaramo o ovoj jako važnoj temi. Pošto se nalazimo u periodu godine kada roditelji pripremaju svoje školarce za početak škole, eto da im skrenemo malo pažnju kada idu da kupe obuću i odeću, da gledaju da ima fluorescentne detalje. Svaki četvrti poginuli u saobraćaju je pešak, to znači da negde, sad zavisi od godine do godine, ali 25 do 27, 28% svih poginulih u saobraćaju u Srbiji su pešaci. Grad Novi Sad, kažem, ne zaostaje za tom nekom statistikom. Sve kampanje koje agencija pokreće na teritoriji Republike Srbije, mi smo jedna od lokalnih samouprava koja se, kažem, prva odazove i rado učestvuje u tome, zato što nam je, naravno, cilj bezbednosti i zaštite svih naših građana.